Ćao ljudi, dobrodošli. Anatomija učenja, moje ime je Gorana i pričamo danas o fakultetu, odnosno o tome kako fakultet postane zona komfora i kako iz tog začaranog kruga izaći napolje. Ovo je dopuna na prethodni video o tome kako se zapucamo često na kraju, samom kraju fakulteta ili previše odugovlačimo, a sve to je, jeli, zbog toga što naša podsvest od samog studiranja napravi zonu komfora. Kratko ćemo ponoviti ključne stvari iz prethodnog videa. Dakle, zašto se to dešava? Naš um, odnosno naša podsvest, percipira nešto što dolazi nakon završetka fakulteta kao potencijalnu opasnost, kao mesto gde ćemo se osjećati neugodno, neprijatno, loše, mesto gde nas čeka nešto strašno i ružno i svim silama zato pokušava da nas zadrži tu gde jesmo, odnosno u procesu studiranja, ne dozvoljava nam da završimo taj proces, da zaokružimo tu priču, jer kada je zaokružimo i kada završimo, zakoračit ćemo u jedan novi svet, drugačiji svet, svet bez studiranja, preuzet ćemo neke nove životne uloge, nove obaveze, nove stvari nas čekaju. I to naša podsvest trenutno percipira kao nešto užasno strašno i ne da nam da budemo tamo. Zašto? Zato što na osnovu uverenja koja mi imamo u sebi, koja smo po putu životu skupljali od drugih ili ih sami kreirali, gomilali, zalivali, fino gajili, ona rasla. Na osnovu svih tih uverenja naša podsvest pravi neki film o tome kako izgleda svet nakon fakulteta. I ako su naše uverenja takva, da naša podsvest taj svet percipira kao strašan, kao nešto bolno ili mučno ili neprijatno ili neugodno što nas čeka, onda će fakultet sam postati naša zona komfora. S druge strane, naravno da postoji mnogo ljudi koji su bez problema završili fakultet jednakim tempom kako su išli, tako su ga i završili, bez nekih velikih drama i muka, zato što prosto njihov set uverenja nije podržavao film o tome da je život nakon fakulteta strašan na bilo koji način, odnosno njihova podsvest tamo na tom mestu nije videla ništa opterećujuće, nikakvu veliku dramu koju želimo da izbegnemo, ali tako po svaku cenu. To ne znači ni da ste vi loši ili gori ljudi ili slabiji ili imate loše uverenja, prosto takav nam je set uverenja svima nama kojima se desilo ili se dešava to da se zapucamo na kraju fakulteta. Dakle, zašto, kratko da ponovimo, zašto konkretno može da našoj podsvesti padne na pamet da je tamo nešto jako strašno i nešto što trebamo da izbegnemo, odnosno odugovlačimo da ne dođemo do tog mesta i do te situacije. Može da postoji neki konkretan događaj s kojim treba da se suočimo ili koji nam sleduje, jel tako? Ili mislimo da nam sleduje nakon što završimo fakultet. Može da bude, kao što sam rekla, suočavanje, ne mora događaj, suočavanje sa nekim osobama, suočavanje sa nekim istinama, suočavanje sa nekim sopstvenim odlukama, same odluke i izbori koje treba da donesemo nakon završetka fakulteta mogu da budu i te kako zastrašujuće našoj podsvesti i da zbog toga nas drži tu. U mom slučaju to je bila jedna konkretna odluka u vezi jedne konkretne stvari, ovo ili ono. Ja nisam želela da dođem opšte u tačku i u moment kada treba to zaista da izaberem i odupirala sam se podsvesno jako dugo, onda kasnije i svesno jako dugo. U svakom slučaju završilo se konačno i ja završim fakultet. No, to je druga priča. Dakle, nije do učenja, bilo do nečeg drugog. Može da nas koči to, odnosno naša podsvest može da se plaši preuzimanja odgovornosti. Jer nakon što završimo fakultet, treba da preuzmemo odgovornost sami za sebe, za svoj život, za svoje vreme, za svoje zaposlenje, za svoje financije. Naročito finansijska odgovornost je velika stavka u našim životima. Jer prosto društvo to tako cijelo percipira i nabija nam samo pritisak od spolja da se od nas očekuje da budemo finansijski samostalni čim završimo fakultet. Strah od promjena. Išli smo godinama jednim tempom, jednim ritmom, imamo određene navike, imamo određene rutine, imamo prosto određen koncept života sad dok smo studenti, a sada odjednom to treba da se promeni potpuno i najčešće u potpuno neočekivanom pravcu, odnosno ni ne znamo šta te promene donose, a tu na scenu stupa i jako velik strah, strah od nepoznatog.
uopšten strah, generalan, ali jako jak, ali nije najjači. Strah od javnog nastupa, kažu da je ono najjači strah kod ljudi. To je meni smešno, ali eto, verujem da onome koji ima taj strah nije smešno. U svakom slučaju, osim svega toga, uobičajeno postoji jedna interesantna stvar, a to je kada vam sam fakultet i studiranje ne samo da su postali zona komfora, nego i izgovor za mnoge, mnoge stvari i obaveze koje ste imali ranije, pa ih više nemate jer ste krenuli da studirate, ili vas čekaju i očekujete da će se natovariti na vas nakon što završite fakultet. E, tako kratko smo sumirali te osnovne stvari i sad dolazimo do ključne stvari, do ključnog dela, šta činiti u toj situaciji kad se nađemo sada tu gde jesmo, ali tako. Kao prvo, otkriti šta naš um lično, jer ovih razloga postoje milion, ja sam izlistala samo neke koje sam ja lično doživjela, proživjela, ili neki ljudi bliski meni, ili ljudi s kojima sam, i učenici s kojima sam radila, pa sam to prepoznala kao neke, eto tako, šta znam, ideje naše podsvesti. Naravno da sigurno postoji još mnogo toga i da je kod vas možda nešto potpuno drugačije, ali ovo što sam izlistala može čisto da vam bude podstaknuće ili asocijacija na ono šta je u vašoj glavi, jel tako? Dakle, prvi korak, otkriti šta tačno naša podsvest misli, odnosno šta ona tačno to vidi tamo iza fakulteta. Koja su naša uverenja u životu nakon fakulteta, šta mi verujemo, šta mi mislimo da će se onda desiti. Da li imamo uverenje da treba da se dokažemo, pokažemo u punom svetlu, treba naći posao, treba naći posao u struci, treba zarađivati dovoljno novca, ili mislimo da je sav posao preko veze dobijen, pa da ga mi nećemo dobiti, pa unapred se opiremo činjenici da uopšte dođemo u tu tačku kada nećemo naći posao i failovat ćemo i bit ćemo neuspešni, jel tako? Odnosno, verujemo da smo osuđeni na neuspeh zbog opet nekih drugih uverenja. Dakle, tu svašta nešto može da se dešava u našoj glavi. Prosto pitajte sebe, pitanja su jako bitna, način na koji ih formulišete, probajte jednu istu stvar da pitate na više načina, sami sebe, odnosno svoj um i svoju podsvest i svet, zato što tako ćete lakše doći do odgovora. Često kad se pitamo čega se ja to plašim, ne dolazimo tako lako do odgovora, bolje je možda da formulišete pitanje šta ja to želim da izbegnem, koja je to situacija koju ne želim da doživim, šta je to što želim, šta je to čemu se opirem, šta je to što mi stvara neugodu i nelagodu i tako dalje. Dakle, što više pitanja i postavite sebi, lakše ćete iskopati šta je tačno ono što vas koči. Šta je tačno taj film koji je, kako izgleda taj film koji je vaša podsvest isprojektovala na osnovu vaših uverenja i koja su vaša uverenja o životu nakon fakulteta. Život nakon fakulteta. E sad, imamo dva ishoda, rezultata. Otkrili smo šta nas koči, nismo otkrili šta nas koči. E sad, ako nismo otkrili šta nas koči, u stvari jedno ovako ćemo, ako smo otkrili šta nas koči, opet imamo dve opcije, da se suočimo s tim što nas koči i da pokušamo to da rešimo i razgradimo i otarasimo se toga, ili da jednostavno prihvatimo da su stvari takve kakve jesu, da smo sad sagledali realnu situaciju kakvo jesmo, da smo otkrili svašta nešto o sebi, ali da trenutno nismo u stanju psihičkom, mentalnom da delujemo bilo šta po tom pitanju i nismo trenutno spremni, kažem, duhovno, mentalno, psihički na bilo kom nivou da prevaziđemo tu situaciju i da ćemo morati još malo da sačekamo. Ista stvar je i sa ovom opcijom, kada niste otkrili šta vas koči, tada isto, kao u malopređašnjem slučaju, prihvatite situaciju da prosto postoji nešto što vas koči, jasno vam je, ali vi još ne vidite šta. Uradit ćete najbolje što možete da istražite sebe i da otkrijete šta, ali i ako ne otkrijete, nema veze. Bitno je da znate u oba slučaja da je nešto mnogo veće, neki veliki životni izazov je u pitanju, je to što stoji ispred vas, a ne fakultet sam, a ne sam završetak fakulteta. Nije znači u fakultetu i završetku fakulteta stvar, nego onome što ide iza. I da shvatite da je to nešto što vi percipirate kao jako veliko i važno i bitno i mučno, i naravno da mnogima neće biti lako da na mentalnom i psihičkom nivou to sada prevaziđu, jer da jeste, već bi
ga prevazišli, ne bi vam bila kočnica, ali ste svesni da postoji. Zašto je to bitno? Zato što ćete onda sebe rasteretiti ogromnog tereta koji ste sebi nabili na vrat, osjećaja krivice, griže savesti, stida i sramote što vučete toliko fakultet i još svih drugih ostalih, tih najužasnijih, najgorih osjećaja koja sebi možemo da natovarimo na vrat i koja nas samo zakopavaju još dublje i dublje. Sve to će početi da se topi, svi ti osjećaji krenut će da nestaju kada uvidite da niste vi ni lenji, ni glupi, ni neodgovorni, nego je jedna velika životna situacija ta koja zapravo izaziva vama blokadu i treba onda njoj da se okrenete, njoj posvetite ili jednostavno da kažete nisam sad u stanju da je rešim, ali rešit ću je kad tad, ali da znate onda da niste vi krivi u smislu da imate neke loše karakteristike u svojoj ličnosti što je dovelo do nezavršavanja fakulteta. Samo prosto treba nešto drugo da se reši da biste vi mogli da idete dalje i da zakoračite u taj famozni svet nakon fakulteta. Nadam se da vam je ovo bilo jasno i da ste shvatili. E sad, idemo na sve one koji žele da akcijaju i da se uhvate u koštac sa tim velikim životnim izazovima, strašnim. Ne moraju, nekad su jako smiješni i banalni. A nekada jesu zaista opterećujući, ali za sve postoji rješenje, ali tako. U svakom slučaju, ako želite da se suočite sa time što je ispred vas, u zavisnosti od toga šta je opšte koren problema i kakva su to uverenja iz kojih je to nešto izniklo, jel tako, kao otpor i kao blokada, u zavisnosti od toga na drugačije načine možete postupati i sa tim se rveti i nekako ga prevazići. Meni je skroz ok da se traži stručna pomoć, psiholozi, psihoterapeuti, prijatelji koji ili ljudi prosto koji su bili u sličnoj situaciji prevazišli i tako dalje, a možete sami sa sobom se igrati i pokušavati sami sebi svoje blokade da razbijate. Verujte, što mene tiče, jako interesantan put i jako interesantna stvar za raditi. U svakom slučaju ja ću dati samo tako neke primere i smjernice, neke stvari koje sam ja iskusila i što želim da podelim s vama, jer verujem da će bar nekome koristiti. Ako imate neku tu, ako zapravo izbjegavate neku situaciju, događaj, izbor, odluku, znači uporno pokušavate da ne dođete na to mjesto gdje treba nešto odlučiti, odabrati ili se suočiti sa nekom osobom, sa nekim saznanjem, sa nekom akcijom koju treba uraditi, onda probajte, pošto je to sve izvan vaše zone komfora, i to stoji nakon završetka fakulteta u nekoj budućnosti, to potencijalno treba da dođe do vas. Vi skupite to sve i donesite ga kod sebe, sada, ovdje, mentalno. Probajte da sve te stvari s kojima treba da se suočite, posmatrate malo kao neki predmet za izučavanje, izmestite se iz te situacije kao da ste vi naučnik i onda tako malo, kao da je to predmet, ovako neka loptica i onda vi nju sad proučavate sa svih strana, gledate kako izgleda, kako zvuči, pa probate ovo, pa probate ono, mentalno isprobavate filmove, opcije, izbore, odluke i šta ćete time dobiti? Kažem, izmestite se iz situacije da vas ne bi pojela, da vas ne bi neke loše emocije pojele, nego onako kao da se to nekom drugom dešava pa vi sad ispitujete, kao film da gledate pa vi sad neki lični komentar dajete šta bi trebalo da se uradi, šta ne bi trebalo da se uradi i na koji način. Tako otprilike nekako to sebi postavite. Zato što onda tu situaciju gledate i postaje vam poznata i poznata i sve poznatija i na taj način ona više nije nepoznata, na taj način ona više nije neka promjena nenadana, na taj način je približavate sebi sada u ovoj realnosti, ovom momentu, ovom vremenu i na taj način topite tu njenu veličinu i ono strah od suočavanja sa tim koji sledi nakon fakulteta. I to može biti od velike pomoći, neka igrica mentalna poput tako nečega. Nadam se da sam dobro objasnila. Druga stvar, ako se plašite recimo tog preuzimanja odgovornosti nakon završetka fakulteta, tu vam je bitan prvi korak ka rješavanju toga, a to je saznanje da pogrešno gledate na odgovornost. Zato se i plašite preuzimanja odgovornosti. Pogrešno ste je definisali.
otpor imamo ka preuzimanju odgovornosti jer je neko uvaženo mišljenje većine da ako preuzmem odgovornost za nešto i failujem, ne uspem u nečemu, ja sam kriv. Biće ono upiranje prsta, biće gadnih reči, biće osuda i svega. To nije istina. I to uopšte nije tako. Kad vi preuzmete odgovornost za nešto, vi niste onda krivi ako ne uspe. Vi ste odgovorni za sve rezultate koji, mislim, i sled događaja koji sledi nakon toga. Ne krivi, odgovorni za sve ono što sledi. I šta? Ništa. Možete opet, možete opet, možete bolje. Izvinjam se. Učite na svojim tim greškama i failovima, nešto što nazivate neuspesima. Znači, odgovornost je sposobnost odgovora na datu situaciju i ako vi date odgovor bilo kakav, najbolje što možete, ne možete reći da niste uspeli. I kada na takav način gledate odgovornost i što je najvažnije, kada shvatite da je uzimanje odgovornosti zapravo moć, neverovatna moć, to je nešto predivno, mi treba da hrlimo kad te odgovornosti, treba da se ono, da jedva čekamo da preuzmemo odgovornost za sve što slijedi u našem životu, jer to je moć u našim rukama. I što je najvažnije, to je prvi korak ka prevazilaženju, odnosno ka oslobađanju od tuđeg mišljenja i tuđih očekivanja. Razumete? A to je ono što nas jako sapliće u životu. Dakle, ako imate problem sa šta drugi misle i šta drugi očekuju od mene, preuzimanje odgovornosti za sopstvene poteze, akcije, život, rad, posao, financije, šta god, preuzimanje odgovornosti na sebe, za svoj život i životne postupke, odmah topi u momentu ta očekivanja drugih. Nekada treba naravno malo vremena da prođe, da to sve legne na svoje, ali to je prvi i glavni korak. Znači, to su odgovornosti očekivanja drugih. Generalno strah od nepoznatog ili strah od promjena, tu isto možete da se igrate mentalnih igrica sa vašim umom i da sve ono što, da izlistavate najbolje aspekte svega. Ako vas plaši neka promjena koja dolazi, konkretna ili uopštena, prosto drugi način života i tako dalje, to opet potiče iz nekih vaših uverenja. Uverenja možda da ćete sad ceo život raditi od 9 do 5 i nema više ono kreiranja sopstvenog vremena i tako dalje. Onda prosto probajte da izvučete, izlistajte na papir najbolje što možete da izvučete iz date situacije, najbolje što vam promjena nosi, jer sigurno, bar jednu stvar kad se setite, onda će krenuti lavina. I kada se fokusirate na te dobre aspekte, promjene, ili kad se fokusirate na sve dobre mogućnosti onoga što je nepoznato još uvek za vas, tada se ti strahovi tope, tada ta slika iza nije toliko nepoznata, postaje malo bliže vama, realnije, opipljivija. Onda sami sebi nekako dokažete i pokažete da mogu biti dobri scenari, te kako mogu biti sjajni scenari itd. I za kraj, malo ću reći par reći o uverenjima, jer su ona u bazi i osnovi svega ovoga, cijele ove priče. Uverenja su, umeju da budu jako duboka i onda se ne menjaju tako brzo. I šta sad s njima mi da radimo? Kao prvo treba da shvatimo da se mogu menjati. I imamo moć nad njima da ih menjamo. Znači, ako smo mi ubeđeni da mi treba da se dokažemo nekom tamo ili da je to red ili šta ja znam, ili da ako smo studirali 5-6 godina nešto, mi moramo u struci naći posao, to je naše uverenje, a zapravo srcem želimo da budemo nešto totalno drugačije jer smo po putu shvatili da nas opšte naša struka ne interesuje, to je okej, okay. To je skroz okej. Okay. Onda imamo otpor možda da dođemo u tu tačku kad treba donesemo tu odluku i tako dalje, a to uverenje je to što nas izjeda i hiljadu nekih drugih uverenja, i da nismo dovoljno dobri, da se nećemo snaći, da je posao preko veze pa ga mi nećemo dobiti i tako dalje i tako dalje. Sada ne nabrajam. To se igrajte sami sa sobom, kopajte uverenje i sebe. U svakom slučaju, šta sa njima? I kad ih nađete, šta sa njima? Kad ih detektujete? Možete ih menjati. Možete ih menjati. Prvo treba da, opšte kažem, postanete svjesni da se mogu menjati. One nisu apsolutne istine. Kako to možete sebi da dokažete? Tako što
Ja nemam iste uverenja kao vi, nemate iste uverenja kao Pera, Pađa, Oka i tako dalje. Čim je neko završio fakultet lako, znači da on nije imao iste set uverenja kao vi, pa nije nadogradio na njih iste strahove kao vi. On možda ima blokadu u nekoj drugoj priči, u drugom životnom segmentu gde vi nemate. Zato nekom lako ide ljubav, lako posao, nekom lako škola, nešto drugo ne. Sve zavisi od tog bazičnog seta uverenja. Što znači, oni nisu apsolutne istine. Neke smo primili od drugih po putu, samo smo ih uzeli ovako, nismo se ni pitali jer su tačne ili nisu. E isto tako, kako smo ih uzeli, možemo da ih vratimo. Samo da ih vratimo. E. A neka smo sami gradili, pa isto tako možemo i da ih promenimo ili razgradimo. I sad, to je jedna duboka i kompleksna tema, pa da ne bismo se mi time ovdje zamarali i zamajavali, možda neki drugi put, ja hoću samo da vam kažem ovo. Ako vam se ne da baviti sa vašim uverenjima, ostavite ih takve kakvi su. I idite s druge strane i priđite im s leđa. To znači, na samo uverenje i na samu situaciju, na sam strah, na samu promenu, na samo to nepoznato što nas čeka, na sam fakultet i završetak fakulteta, na samo pronalaženje posla, formirajte drugačiji stav, formirajte drugačiji pogled, pogledajte sve iz drugog ugla, promenite percepciju, promenite način gledanja na cijele te priče. Dakle, ako imam uverenje da moram da se dokažem i pokažem i onda krene kako ću ja to, onda ako ne uspem, ja sam kriva, tralala je. Vi recite, moram da se dokažem, strava, baš da vidim kako ću se dokazati, baš da vidim hoću li se dokazati, ajde da vidim hoću li uspeti da odradim sve kako sam zamislila ili neću. Zamisli da radim u trafici, zamisli da sam školovala biohemiju 7 godina i radim u trafici. To je baš bilo zanimljivo onako iskustvo. Zanimljiv, neočekivani scenarij, ali baš da vidim, hoću li ja uspeti ili ne. Prosto malo sebi otpustite te kočnice i sa nekom znatiželjom uđite i gledajte ka tom životu nakon fakulteta. Baš da vidim kako ću, jedva čekam da vidim kako ću, a ne jao majko mila. Dakle, promjena pogleda, to je isto jedna ogromna tema, nećemo sad o njoj, ali dovoljno vam je i ovo i nekima će, kliknuti. Kada kažem samo drugačiji stav, zauzmite. Ako nećete da menjate uverenje, ostavite ga takvo kakvo je, ali ga pogledajte sa suprotne strane, na drugi način mu pristupite i onda vam već neće u toj meri smetati toliko. Već ćete prevazići donekle sve te stege i otpore koje imate oko sebe i lakše ćete koračati ka kraju fakulteta. Za sam kraj, bukvalno sam kraj, hoću samo da kažem da treba da znate da i samo završavanje fakulteta, taj čin završavanja fakulteta uopšte i nije cilj cele ove priče. Ono je samo jedno životno iskustvo više. Ono je jedno veliko životno iskustvo, jedna velika lekcija više, a ono je sredstvo, to iskustvo je sredstvo ka pravim ciljevima i pravim željama koje imate. I to je jedna samo stepenica i ono jedan prelaz ka hiljadu drugih opcija i priča u životnih koje vas tek i začekaju. Zato mu ne pridajte tako mnogo značaja, jer to nije ono neki veliki grand finale cilj. To je samo jedno u nizu iskustava